Ruski profesionalni folklorni ansambl Slobodna Stepa nakon koncerata u Beogradu gostovaći u Valjevu na velikoj sceni Centra za kulturu. I to u petak, a ljubitelji folklora moći će da vide koreografije koje će na veoma atraktivan način izvesti oko 40 članova ansambla. Centar za kulturu u sklopu manifestacije Valjevsko kulturno leto građanima Valjeva poklanja jedan, mogao bih reći, spektakl, koncert. To je kozački ansambl Slobodna Stepa, koji inače sutra ima koncert u Sava centru i, kako imam informacije, koncert je već rasprodat, iako su karte 2000 dinara. Mi smo imali sreću da organizator tog koncerta, znamo se lično, da je imao, uslovno rečeno, rupu u terminima i da je pristao da nam uz neke minimalne finansijske troškove ustupi taj ansambl. Ja moram da se zahvalim ovog puta i manastiru Jovanja, koji će obezbediti sutra ručak, i manastiru Ćelije, gde će taj ansambl spavati. Centar za kulturu će, pored, kažem, tih finansijskih detalja, obezbediti večeru za ovaj ansambl. Kažem, drago mi je da smo mogli besplatno da ga damo. Najavili su malo i lošije vreme u petak, što nam uslovno rečeno ide u prilog. Ja očekujem da će sala biti prepuna. Za one koji znaju šta je ruski folklor, znaju da je to spektakl, da su to elementi i gimnastike i baleta i folklora, i mislim da će ljudi uživati. Radi se o 40 igrača i svirača koji dolaze, što znači da je velika i ozbiljna trupa. I kažem, oni posle Sava centra dolaze ovde, spavaju u manastiru Lelići i nastavljaju posle toga turneju. Ulaz je slobodan, karte se neće rezervisati, već će svi koji žele moći da pogledaju izuzetan nastup ruskog ansambla u petak od 20 sati na velikoj sceni Centra za kulturu.